Stvarno, ja sam dobio ovu X3 ponudu. I BMW 4, dobili smo 8 ponuda za BMW 4. Prelepa je. Trojka je stvarno prelepa. Da im pokažem trojku. Sviđa mi se i boja kod trojke. I imali smo popus dobar. I popus, da. On je inače 75.000 evra, imali smo ga na 63.000. Da. Sad ne znam koji stavljamo da moram. Pazi da nema neki purnić. No. Znači, nova, brate, X3 su serš. Jeste, nema šta. Ali, opet, što kaže on, zakinuli su neko ko štiklira to kad naručuje auto i sjebe. Ima interijer, nema. Interijer ovdje nema, ne. Pa idno je da bude grillovi i to. Pa boli. Dobro, X3 nađeš tu, brate. Ta isti kurac na X3. Isto ko moj izgleda, ljudi. Bukvalno isto. Interior. Bukvalno isto izgleda ko moj. Znači, stvarno, ja ne vidim razlika. Evo, sad ću vam pokažem moj i ovaj uporeda, jedan pored drugog. Može. Evo vam X3. BMW X3 interior. Evo, M. Dobro, jedino ovo nemaš. Da, ali gledajte sad ovo. Evo ga on. Ok. E, sad nađi tvoj. E, i gledajte sad moj. BMW Kets interior. A sad koji BMW Kets interior? Pa 2021. Sad će. Pa ti si. 2021. Evo. A iz pozicije druge si stavio. Daj poziciju ovakvu. Evo. No. Evo ga moj. Evo ga moj. Ne, ovo je, pa, ne, ovo je staro, bre, staro. Bre. Evo ga moj. Evo ga moj. BMW serija 1. Samo moj, nije, moj ima M volan, ovo nema M volan. Sluči sa strane prozor. Da. Da, tako. Ajde. I uzi ovu usliku. To ti je. Ovo je staro. Ne, nije. X3 M, evo. To ti je to. Mada nije, nije. Nisu volani isti. Pa nisu volani isti, kažem ti, jedan volan treba kod mene da bude. Evo ga. Da, ali ne, ne, mora da bude ovo. Ovako. I evo ga moj. Evo ga. Evo ga moj. Bam. To je to. Samo što ja nemam ovu veliku navigaciju. Ali evo, to. I evo vam... X3 M 2021. Od displeji nisu isti. Pa nisu kod njega drugačije. Interior. Di? A, ovaj ima 306 kamera, košta 90.000 euro. Ovaj. Au, koliko loš ovi sajtovi rade, majko. Brate, onu sliku hoćeš da vidiš, ne možeš da je vidiš. Eta. Mala slika. Pa dobro, iz nekog ugla drugog, to. Ajde. Koliko loše! Tehnologija! Nikakva, bukvalno. Evo ova. Evo. Kažite mi, ljudi, razliku, molim vas. Dajte mi razliku između mog keca i BMW X3. Sad, stvarno nema razlike. Osim ove... Displej ovog. Vrata su malo lepša, ovdje ima kao gloss ovaj displej, ovaj veći displej, okej. Okay. Ovdje ima ovaj kurac, kod mene to nema. Menjač, ajde, isti su menjači, bukvalno. Papučice iste. Eto. A pazi, vozio sam se u X4, u X4 nov, 2020. Razlika cena, da, tu je razlika. Znači, razlika... Od facecama se ne vidi, da. Da, sad sam skonio. Znači, bukvalno, razlika X4 i moj unutra isto udobni. Znači, identična razdaljina između vozača ovog, gledam kao da gledam svoja kola. Znači, materijali, bato. Jeste, cene su im nabuđili u pičku materiju. Ali materijali su do opreme koju uzmeš. Materijali, koji materijali, ja ne znam stvarno da li ima, koje materijale oni jače stavljaju u BMW X3. Einsteinovu od jaja mu koriste kožu.
A ne, stvarno ne vidim. Beži bro, pičko ma. Odajčite na jaja. Kožni zicevi. Rastegnuli mu kožu. Ne, stvarno, ja ne znam. Koliko će košta džip oko 60 kao ide, tako nešto. Ali džipa, brate, uletiš, ne moš ti niko ništa.